tijela našeg Gospoda Isusa Krista, koje se predalo na Golgotu, uzeo naše grijehe na sebe. Uzmi ovaj tijelo Gospoda našeg Isusa Krista koje se lomilo na krstu Golgote na spomen nama. Amen. Aleluja. Hvala Isusa. Hvala naša žena. Hvala mi Hvala sve. Gospoda Isusa Krista prolivena na Golgoti za oproštenje naše grijehe. Uzmi ovo krv novoga zaveta Gospoda našeg Isusa Krista koja se polila na krstu Golgote za spomen nama da bismo imali život večno. Znamo što je naš Gospod uradio prije nego što je činio po žrtvu. Na toj večeri da je kao jedan svemogući Bog toliko se ponizio da je oprao noge čovjeka. Uistinu, to je zamislivo. I kad je apostol Petar rekao nećeš ti meni prati noge, znači on je stvarno mislio da nije dostojan i nismo dostojni. Ali Gospod kaže, što ja sad činim, ti ne znam, ali će znati određeni dan. Hvala našem Gospodu što se nam dobija. Zašto je to sve činio i zašto je to? Jedno drugo, to je hvala, čas. Hvala, hvala i čas. S koga nas pomije njemu, mi ćemo raditi istu stvar. I pišemo. Mnogo pranje. Koji je prolio svoj svet u krv na krstu Golgote za sve nas, da bismo imali život večni. Da si blagosloven, Gospode naš,
koji si nam dao ovako lake zapovesti, Gospode, da ih vršimo, Bože, Sin, haleluja. Slava ti, Isuse Hriste, slava ti, hvala u sve vekove, Gospode naš. Slava ti, Gospode moj, što si se žrtvovao, zaradi oproštenja naših greha, Bože naš. Slava ti, Gospode, slava ti, slava ti, slava ti, slava ti. Da se moj nekada Gospod blagoslovi.